stalno se tuku. Dečija posla. Šta ja tu mogu? Ali mogu. Nasilje ne prestaje samo. Zaustavimo nasilje zajedno. Najbolja ponuda, najbolje cene ovog vikenda u Mercatoru. Domaći zlatiborski kulen, kilogram sjajnih 839,90. Jabuke zlatni deli 6, kilogram 39,90. A u subotu 10. aprila neverovatnih 20% popusta na sveže pileće meso. Mercator, najbolji komšija. Uvek verujem izvanrednom ukusu moje mace, jer ona zna da izabere najbolje. Novi Viskas Supreme, spremljen od pažljivo biranih celih komada mesa. Čak i najbolji kuvari bi ga preporučili. Vaša maca će biti tako srećna i vi ćete poželjeti da predete. Novi Viskas Supreme. Mace bi kupovale Viskas svaki dan.